Što se tiče pojedinačnih rešenja, nažalost, kako rekoh, nema mnogo vremena da se o tome govori, ja ću nešto pomenuti pojedinačno. Dakle, postoje rešenja koja se mogu primeniti na dobar ili na loš način, od toga mnogo zavisi kako će ona rezultate dati. Recimo u članu 3. ovog zakona, stav 6, gde se kaže da jedinica lokalne samouprave prati proces evropskih integracija i tako dalje, to otvara mogućnosti naravno i zloupotrebe i partijskih zapošljavanja. Takođe, tamo gde se kaže da odbornik ima pravo da bude informisan u pitanjima od značaja i tako dalje, do ovih informacija se često teško dolazi i često se jako dugo čeka na odgovore na poslanička pitanja, koji su takođe i kad se dobiju često spori i nezadovoljavajući. Član 20, koji se odnosi na imenovanje predsednika opštine, takođe daje velika i široka ovlašćenja predsedniku opštine. Što se tiče člana 35, odnosno kojim se predlaže član 88g, sporazum o saradnji, da jedna jedinica lokalne samouprave ustupa poslove drugoj i obezbeđuje finansiranje i tako dalje, tu se takođe mogu javiti i zloupotrebe. Dakle, popis poslova u članu 39 i tako dalje obezbeđuje ministarstvo. Dakle, ovo su takođe zakoni, tu mislim i na Zakon o matičnim knjigama, koji ponovo daju široka ovlašćenja ministru. Kako će ih koji ministar upotrebiti, ja mislim da to mnogo zavisi i od samog ministra. Neću sada sve navoditi, ali recimo u članu 2 gde ministar uređuje kriterijume, gde se stručni ispit polaže po programu koji određuje ministar, gde ministarstvo preuzima podatke iz registra, gde takođe je reč o osetljivim podacima gde može doći do raznih zloupotreba i tako dalje, gde se matična uništena knjiga obnavlja na osnovu takođe na način koji odredi ministar i tako dalje. I pomenuću još i član 42 gde je rok od 12 meseci za izdavanje nekih potvrda neprimereno dug.